Asta sunt pare. Pare. Pa... Novaț. A cui Hima? Ludu. A el se pare razlicu od novca? Da. U čemu? Novac je više para, a para je jedna para. A koliko para je puno para? Koliko je to para? Bezbroj para. Bezbroj. Jel bi volala ti da imaš bezbroj para? Ne. Što? Ne znam, ne bi. Ne bi mogla da ih izbrojiš, jel? Da, i onda ne znam koliko da uzmem. A šta sve možeš da uradiš sa parama? Da kupim nešto, da treninge plaćam, da plaćamo i... Da kupujemo ono što treba za higijenu. Higijena je veoma bitna. Šta su pare? Pare su kao neki papirići na kojima su ispisani brojevi i da bi ti nešto kupio prodavnici, ti to moraš da daš, da platiš. Ko ima najviše para? Moj tata. A da li se pare razlikuju od novca? Pa ne, to ti isto. To ti isto, dobro. A koliko je para puno para? Pa svako ko može sebi najviše da priješta, to imamo puno para. Pa da, ali imaš neki broj. Pa evo, tipo milijon evra. Milijon i pol. Da li bi ti voljela da imaš puno para? Pa ne bi. Što? Pa bila bi srećnija. Ne znam kako da opišem zašto ne bi imala pare. Misliš da nisu potrebne za sreću? Da. Šta su pare? Novac. Jesu to, je li to ista stvar? Da. Ko ima pare? Pa ljudi. Ko ima najviše pare? Pa bogati ljudi. A koliko je puno para? Koliko je to puno para? Milion. Jel bi ti volela da imaš puno para? Da. Šta bi radila s tim parama? Pa šta sve možeš da uradiš sa parama? Pa možeš nešto da kupiš. Pare su sredstvo koje nam svima treba da bi opstali. Aha. A da li se pare razlikuju od novca? Ne. Koliko para je puno para za tebe? Nikad nije puno para. Uvek može više. Dobro. Da li bi ti volela da imaš puno para? Pa... Ne baš previše, jer to može da pokvari čoveka, ali sasvim dovoljno da. U kom smislu misliš da pare mogu da pokvari čoveka? Da nastavi samo da zarađuje i da gleda sebe, da se ne osvrće na druge i da može tako da zapostavi druge ljude oko sebe koji su bili tu uz njega kad on nije imao pare. Dobro. A što sve možeš da uradiš sa parama? Sa parama možeš da uradiš sve. I da kupuješ stvari, i da plaćaš neke tretmane, usluge i slično. Sa parama možeš i da nekog podmitiš da bi uspeo u životu da uradiš nešto. Sa parama možeš sve. Pare su... novac. Je li to jedno te isto? Da. Čemu služe pare? Pa da se nešto plati kada odem u prodavnicu. A koliko para je puno para? Možeš neki broj? Šta misliš, koliko je puno para? Je li to jedna kesa, ili dve, ili milijardu? Koliko para je puno para? Pa, dve je puno kese. A je li bi ti voljela da imaš puno para? Ne. Što? Pa ne bi mnogo, ne bi ni malo. Taman? Da. A je li misliš da su pare loše? Ne. Ne? A što ne bi voljela da imaš puno? Pa...
A šta sve može da se uradi s parama? Pa da platiš nešto. I ako nemaš poklon za rođendan, da daš i onda da kupiš nešto. Pa to je novac. Sa time kupuješ hranu, odeću, cipele, tako. Ko ima najviše para? Pa... milioneri. A koliko para je puno para? Baš puno. Ne znam tačno cifru, ali puno je puno. Da li bi ti volao da imaš puno para? Da. Ko to još ne bi želeo? Pa... šta se možeš da ubediš? Šta bi radila? Pa, da, kupujem hranu, odeću, obuću, da kupujem nekome poklone. Pa ne treba mi puno, ali opet treba neki određeni iznos. Da se osjeća. Da.